borbu za dobru budućnost Srbije, koju predvodi predsednik Aleksandar Vučić, podržava veliki broj mladih ljudi. Zato ulažemo u infrastrukturu, zato otvaramo fabrike, podižemo životni standard naših građana. Ulažemo u obrazovanje, ulažemo u IT sektor i stvaramo uslove da mladi ljudi ostanu u našoj Srbiji. Upravo zato naša je obaveza da pošaljemo jasan signal da Srbija ne sme da stane. Izbor za budućnost, za bolju i uspešniju Srbiju, za Srbiju osmeha i Srbiju u kojoj će da bude više dece, jeste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Republička izborna komisija proglasila je izbornu listu Saveza vojvođanskih Mađara pod nazivom Savez vojvođanskih Mađara za našeg predsednika, za našu zajednicu, za budućnost, za parlamentarne izbore 17. decembra. Ta lista imaće položaj izborne liste nacionalne manjine. Prvi na listi je Balint Pastor, koji je izabran za vršioca dužnosti predsednika Saveza vojvođanskih Mađara. To je šesta izborna lista koju je Republička izborna komisija proglasila od 1. novembra. Predstavnici koalicije Srbija protiv nasilja predali su Republičkoj izbornoj komisiji izbornu listu pod nazivom Srbija protiv nasilja sa oko 20.000 potpisa podrške građana. Koaliciju čine Stranka slobode i pravde, Stranka zajedno, Demokratska stranka, Narodni pokret Srbije, Zeleno-levi front, Srbija centar, Pokret slobodnih građana, Rumunska partija, Ekološki ustanak, Pokret za preokret, Sindikat sloga i Pokret novo lice Srbije. Nosioci liste za vanredne parlamentarne izbore su Miroslav Aleksić i Marinika Tepić.